2,5 godina mi živimo na to kombi, sa jedno. Na 4 ostrava mi smo bili. Tenerifu, svima zna Tenerifu. Na Gran Canarima, na Forteventure i Lanzarote. To je najblizu Afrika ostrava. Tamo mi smo bili do ona bilo trudna. Ona bilo bez papire, mislim, nema legalno da živi. Mm-hmm. Trebamo da budemo na sabadba, da ona bude legalna i bolnicu legalno i sve. A mi dođemo ovde, ona bilo trudna, pravimo sabadba ovde u Srbiju, lako bilo nego tamo. Mi smo se venčali na tvrđavi 7.7.2007. i ispred atelja od jedne moje prijateljice Sibile i stvarno je bilo divno. Mada mi smo došli, to je bilo 7.7. mi smo došli iz Španije 3.7. na prilike, 5 dana pre, i uspeli smo sve brzo da organizujemo. Matičarka je došla tamo i svi su imali, sve je bilo okićeno balonima, ali onim balonima od koje možete napraviti figurice, na primjer cvet ili srce. Sve žene su imale narukvice od cveta, od balona cveta, i svi su imali crvene noseve. Mi smo se venčali s nosevima, ja sam imala crveni, on je imao crni. Kuca je isto bio je gusar, bio je maskiran gusar, a ja sve ostale zvanice koje smo tako eto zvali, samo se pročilo da sam se ja vratila i da sam tu i da pravimo žurkicu, svadbu. Tako su se drugari sami pojavili i počeli da pomažu oko pripremanja svadbe, doneli frižider, doneli klupice, sve su oni to sredili u roku od jednog dana. Mi smo bukvalno došli na gotovo i venčali su 7 sati uveče. I vratimo se tamo i Rada je porodio Vuki na isto bolnicu kao ja sam bio, moj mama porodio mene, isto bolnicu gde radi moj tata. Vi ste došli ovde da živite? Sada sam malo, mi smo dođemo da Vuki vidi familije šta ima. Ima pravava, ima baba, ima tečka. I da nauči jezik, mami je jezik, to je važnije. Ali malo nedostamo, on i ja, i mama, nedostamo malo plaću. Tako da mislim da ne budemo puno još. Dosta mi je, pola godina mi smo ovde sad, uskoro. I pola ovde, pola tamo malo. Vuki! Ajde, ajde vidim Vuki. Kako Vuki žonglira? Ajde. Je final? Hvala! Tadam! Hvala! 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 Hvala, ninja! Hvala, ninja! Drago mi je da me zovem da radim ovde, da budem ovde u Srbiju, mislim, ja sam pola Srbine, kao kaže, ne sete, i da radim malo karnavali ovde, da donesim moja mala energiju, sunce energija. Ovo je moja biciklesta, hoću da vozim danas, ako ne pade puno kiša, vidit ćemo bajku na vodu. I ja mislim, ne puno ljudi ima ovo u Srbiju, ja mislim, ova, neću da kažem, ali možda je, kako se kaže, jedina se kaže, možda jedina visoka, ja znam ima mali, ali ne znam, vidit ćemo. Ja mislim da ovo bude najlepši karnaval u celu Srbiju. Thank you.
Ja sam ovde kanarinac, sa dvoreno na 15 sprata, kao kanarinac kad sa dvore stamo na mali kutica. Ne znam kao se zove to. Kavec. Kavec to. I, ali imam lepo pogled, ceo Fruška Gora, kao na Kanarima imamo planine i to. I lepo mi je prvi put na hladno vreme. Sigurno nije, ako je stalno nije jako lepo, ali sa meni jako lepo, sad sto nešto je novo, tamo nemamo tako hladno da živiš. Ima na planina, ali mi živimo na, na toplo vreme, tamo dole. Čuo sam da tamo nemaš ni čarape, ne cipele. Ni čarape, ni cipele, ni jakne, ni jedno. Čije sam? Da, ovo je drugarice, čarapa imam iz Zlatibor, čarapa to lepo, toplo. Me daje drugo drugarice, ovo je, neki me daje, ali ovo je naša pivo, Tropical, isto se piše. Isto, isto se slima, isto je. Ja volim ovo, ali nije moj, isti. A kako je tamo? Tamo je lepo, toplo, ali nije jako, stalno proleće. Ali isto me volim kako je lepo ovde, da bude hladno i hoćeš da ideš u kući, ne? Kao, idemo kući da budemo toplo, da se skinemo i to nemamo tamo. Lepo mi je, jako. Nešto novo, jesen, kako ide drvo na drugo boje. To nemamo naš. Naš drvo uvek seleno, malo dosadno, uvek sisti. Ali ovde kako ide, vidim sad, nema ništa, posle ima seleno, posle ide žuto i naranđa i crveno i pade. Lepo je, jako. Ima život. Ima nešto ko te kaže, to je život. Kod nas, kao mirno, ti si na paradajz, nema, kao posle život. Kao, da, kao posle život. Sve je olično, nešto, kao, nema puno ljudi jonglira tamo, nema nigde i puno, ni ovde, ni tamo, ni nigde ima puno jonglira. Ja kad sam te upoznala, mislila sam da si onaj što baca vatru i guta vatru, ne igraš sa vatrom ili i vatrom? Igram da, ali sad kad imam beva neću da riskira puno, razumeš? Kao volim više da igram sa dete i to je bez vatru, da ne boji se i to, ali sam igrao vatru 10 godina. A sad ste opet budući roditelji još jednog deteta. Da, to je lepo, zato što nas Vuki bude da ima brat ili seka, ne znam. Ali lepo zato što sad mi i vratimo na Kanarima, ali znamo da još uvek trebamo da vratimo se ovde. Zato što sad dođi drugo, treba isto da nauči jezik i familija i sve. Tako da, da sigurno vratimo se neki dan. Gde ćete provesti ostatak života? U Srbiji, na Kanarima ili na nekom trećem mestu? Sada živim ovde, možda sutra na drugu. To je život, ne možeš da znaš, da kažeš. Ja živim ovde, da, sad ovde. Kad sam na drugom mjestu, živim na to mjesto. Na put. Na putovanje živim. Stalno ide stalno ovamo. Bio je ovo naš stranac. S Kanarskih ostrva. Luigi Matias Alzola Dominguez. Novi susret sa vama i novim našim strancima nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković. Thank you.